Čujte, napravit ćemo 100, 200, 300, 500 klipova. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Naravno, sve ćemo da napravimo, nije problem. Naravno, prijatelj, udari Bersek. Udari Bersek. Jer imaš neki Discord, imam. Imam upaljeni Discord. Evo, kao što vidite, upaljeni Discord. Čekaj da imaš šta ova zemlja koja radi. F5, pojedem. E, pojedem jedem. Dobro, i sad nema G6. Dobro, C6, kakar C7. Dobro. LE6. Da promijenim njegovu najjaču figuru. Na top D1, dala C8. Igra mnogo. Na napravi server za nas. To ste mi rekli prošli put. Nemojte mi zameriti. Moram to da uradim. Definitivno to moram da uradim. Pojedem. Visim tu, visim tamo, visim vamo. Odjednom sam slabiji ovdje. Ja ne znam kako se ovo desilo da budem slabiji u mojoj poziciji. Dobro. Nije mi jasno ova pozicija. Slabiji sam ovdje. Priznajem. Ovdje sam ne malo slabiji nego mnogo. Na skakač F7 pojede E6. Ima neko da me zese. Naravno da ima E6. Dobro, pojedem jednom. Samo malo, samo tako. Dobro, drži vodu. Iz bolje pozicije izgubimo završnici. A dobro, šta reći, to si meni dešava prijatelju mnogo puta, ne jednom, pazi. Da gubim, da kažeš, bolje pozicije. Dobro, 2-4-6, 2-4-6, jednaka pozicija. Ne znam šta hoće ovi zemlje kod mene. Daj to da promenim, baš me brigajte. Daj me da promenim. Daj promenim, daj me za početak. Dobro, jednaka pozicija, nudim ti remi, dobro, nećeš, ne moraš. Nećeš, ne moraš, znaš kako se kaže, nećeš, ne moraš. Nećeš, ne moraš, G5, skakar C6, skakar C5. Možda, joj, drži vodu ovdje. Dobro, drži vodu. Nemaš gdje da uđeš, to je vrlo bitna situacija, da nemaš gdje da uđeš. Prijatelje moji, bitno je da nemaš gdje da uđeš. Skakar C6, nemaš gdje da uđeš. Top D7. E6, H5, hoću tu pa top D5, Vuk Žigarac, desi zemljače, neki šahovski diski bi bio vrh, Ozi, desi zemljače, dobroveče, dobrodošao na stream, druže, kako si, što radiš? Čekaj, moram da se grči malo, Vuk Žigarac, dobroveče, druže, poštovanje, nemate da se vratiš. Čekaj, stani, malo sam u problemu, priznajem, malo sam u problemu, prijatelju. Čekaj, moram da promenim neku figuru, dobro, ovdje je jednaka pozicija, čovjek igra dalje, eti. To je ovo sunce, ti poljubim. Čekaj, stani malo. Evo, došao, gledam kako malo držim. Pa malo držim časove, pre podne, malo popodne, prijatelju. Malo ljudima objašnjavam kako se kokaju kokice, znaš. Malo moraš ljudima da objasniš neke stvari, pošto ljudi izgleda se mene ne boje, znaš. Dobro, B5, B4, pa da, brate. Malo ljudima objašnjavam kako se kokaju kokice, znaš. Dobro, drži vodu i nudim ti opet remi. Dobro, nećeš remi, ne moraš. B5, B4 mi se sviđa, dobro. Nimo sad ćeš da igraš ovdje. Hoćeš tu, hoćeš tamo, A4, B4, skakač tu pa tamo. Ajde, sviđa mi se ovo. Ajde, sviđa mi se to. A4, čak i definitivno A4 da te razmontira malo. Da vidim kako dišeš. Pre podne, popodne, ujutru i uveče, da vidim kako dišeš. Visiš tu, visiš tu. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to. Posle tebe sam samo sanjujem, voleo. Gde stati? Gde stati? Ajde ovdje, sviđi mi se ovdje. Dobro, čekaj da ti ne dam E6 da dođeš. A top C3 sam trebao. Top C3 sam trebao, Dene, top C3, Dene, daj mu šah. Daj mu šah, Dene, daj mu šah, Dene. Čekaj, ovi će da izađe, ne mogu da ga stignem. Ne mogu da ga stignem, sunce ti polje. Gricko i Nicko, bre! Gde ćeš? Džubre, jedno, gde ćeš? Te ja odvedem na more. Evo me ovdje, visiš tu. E, visiš tu. Gde ćeš? Tu ćeš. Ma ide dvojica, prijatelju. Ma prijatelju, odoše dvojica. Ma prijatelju, ode dvojica. Ma ide dvojica, bre. Ma dama da nije sama, bre. Jaoj, lepa. Jaoj, pan. Evo mojte, gde si jako neon? Dobroveče, druže. Au, brate, kako si, što radiš? Šta je ovo, sunce ti poljubim? 200 lepih večeras je.